Možete da koristite naravno i ukoliko imate sveže mleko, to jest tek pomuženo mleko, to je i najlepše. Ukoliko ne, nađite neko fino organsko punomasno mleko i možete njega da iskoristite. Ja ću danas koristiti 1,5 litru mleka. Stavili smo u jednu finu čistu šerpu i sada ćemo ga staviti na šporet da ovo mleko provri. To jest da ne krene da se diže, ali potrebno je da se dobro zagreje, skoro i da prokuva. Mleko kuvamo na srednje do tihoj vatri, bolje da bude sporije nego da nam zagori pa da dobije onaj čudan ukus, obzirom da se radi o punomasnom mleku. I bitno je da ga ovako kutlačom mešamo. Mleko nam je prokuvalo. Ukoliko želite i ukoliko imate domaće mleko, ovo je trenutak sada kada možete da uradite onaj proces sa kajmakom. A ukoliko vam je potrebno, mogu vam dati i link tog videa kako se pravi kajmak. Ja danas neću praviti kajmak. I sada ćemo ostaviti da nam se mleko prohladi do temperature od 37 stepeni. A pokazat ću vam na koji način i da znate, ukoliko nemate termometar, kako su to bake nekada radile, kako da znate kada je temperatura mleka dobra i kada možemo da nastavimo sa cijelim ovim procesom. I evo ga, mleko nam se prohladilo. Kako znamo da je prohlađeno, izmerimo ga do temperature od 37 stepeni ili druga stvar kako su naše bake radile, naravno čiste ruke i ubacujemo mali prst. Ukoliko možemo da izbrojimo do 10, onda je temperatura savršena. To je to. Idealno, kao starter ću koristiti 150 grama jogurta, ali ovo je samo prvi put. Kupujete samo prvi put. Svaki sledeći ostavite vaš starter i uvek ćete imati vaše. U jednu ovako keramičku osudu a zatim ću naliti prvo jednu kutlaču mleka. Sada ćemo ovako sve ovo da promešamo kako bi se sve sjedinilo. I nastavljamo dalje. Drugu. Opet sve to radimo. I treću. Zatim ćemo uzeti i preručit ćemo sve iz šerpe. Namerno smo preručili ovako sa ovih visina kako bi se baš ova pena i stvorila. Sve ćemo ovo sada dobro da promešamo. I sada ćemo da prekrijemo. A zatim ćemo i da ga ušuškamo. Ja evo ovde imam jedno ćebence. Evo ga. Ubacujemo ga u ćebence. A zatim ga fino obmotavamo sa svih strana. I evo ga na kraju. Ovako ušuškano ga ostavljamo da odstoji preko noći ili minimum 3 sata, da zadrži ovu toplotu i da se lepo i fino ukiseli. A onda ću vam i pokazati. Kada se ukiseli, stavite ga naravno u frižider, nemojte ga držati predugo na sobnoj temperaturi, ali slobodno možete da ga ostavite preko noći. Neko ga stavlja u rernu, ja neću, ja ću ga samo odložiti ovako u ovom ćebencetu na kuhinskom pultu sa strane i ono će čekati da se ukiseli. I jogurt.
nam je odstajao. Pogledajte sada kakve teksture. Znači, nema onog kao kod kiselog mleka, razdvajanja, surutke. Baš je lep i kremast. Jogurt, tečan, tradicionalnog i savršenog ukusa. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pošaljite ovaj recept nekome koji je željan jogurta, a nema priliku da ga pije, jer svi znamo da nigde nije jogurt kao naš na Balkanu.